Broj učesnika tradicionalnih naučno-praktičnih konferencija koje organizuje Specijalna škola Bubanj iz godine u godinu raste. Do sada su, prema rečima direktorke Gordane Živković, ovi skupovi u velikoj meri unapredili znanja nastavnika defektologa, što je shodno tome i poboljšalo rad same škole. Jedna dobra grupa naših defektologa poseduje sada međunarodne sertifikate gde uvodimo nove tehnike i metode. Imamo jako dobre asistivne tehnologije koje su potrebne da bi deca napredovala. Znate kako, tehnika je jedno, a ljudski faktor je drugo. Često imate dobru tehniku, ali ako nije kadar edukovan, onda se ništa ne dobije. Mi idemo na dobre edukacije da bi oni znali da upotrebe sve te asistivne tehnologije koje nam stoje na raspolaganju. Osim defektologa, na konferenciji su govorili i specijalisti otologije, bez čije pomoći ni sama škola Bubanj ne bi mogla da adekvatno odgovori zahtevima koje jedna specijalna škola podrazumeva. Mi smo prosto prirodno upućeni zbog prirode i patologije posla jedne na druge. Mi smo oni koji otkrivaju tu slušnu oštećenost decu, koji postavljaju dijagnostiku, koji pokušavaju da ih leče. Lečenje, vidjet ćete, sada najsavremenije, znači to je neka kohlearna implantacija, takozvano veštačko uvo, ali veliki deo posla, to jest ako mogu da budem slobodan, glavni deo posla se obavi u školi za slušno oštećenu decu na Bubnju, jer oni posle toga vrše tu slušnu i govornu rehabilitaciju. U Nišu je do sada, prema rečima profesora Živića, 12 dece dobilo kohlearne implantate.